Iju, jer sam ima bolji kontakt, a čućemo sada Sanju. Sanja, dobroveče. Hajde čujemo i tebe, Dušo. Sanja, direktno sa plaže iz Sremske Mitrovice. Da. Sa Zrća. Sa Zrća. Razmišljao sam da li imaš, ali imaš. Dobro. Dobroveče. Celo večer ide mamo i zaviruje. Tiše. Krenut ću od Dina. Prokomentarisat ću nešto što mi se nije svidalo kod njega kada sam ga i proglasila za najperfidniju osobu kada je moje mišljenje u pitanju. Mislim da sam tada pogrešila i da Dino zapravo je o svojim postupcima i o svojim rečima priča iskreno i transparentno, pa u tom slučaju o mojima. To što ja nekad uradim nešto pa bih onda da okrenem da je suprotno, to je već moj problem, a ne njegov, zašto ne bi prokomentarisao. Ja volim sa njim da provodim vreme, imamo mnogo zajedničkih tema o kojima rado ćaskamo, vrlo je prijateljski nastrojen, uvek me počasti sa nekim bombonicama, sa kafom. Mislim da je bio vrlo usamljen i da mu je Mija sada dobrodošla kao podrška za njegov boravak u reality. Ne smatram da on tu nešto folira i mislim da ukoliko se budu potrudili da može da se stvori jedna lepa veza iz tog njihovog odnosa. Mija mislim isto da je vrlo liberalna, onda bez predrasuda otvorena devojka, samo to ne može da pokaže zato što je počela da glumi još pre mjesec dana negovateljicu tamo u pubu. Mislim da će sada uz Dina da se skloni iz tog puba i da napokon vidimo kakva je ona zapravo. Pa Mić ili imenom, kogoda je bolest. Da, ali Miki, ona nema vremena onda da se pokaže. Mislim da se druži sa svojom generacijom, da se šali, da pokazuje svoje kvalitete, jer je previše opterećena time. A zašto ste rekli za Miju da radi na gerijatriji? I to zbog toga? Pa verovatno. Naravno da će pomoći ljudima. Ona ne pomaže samo Mići ili imenom. Svima. Znaš li šta znači gerijatrija? A ko je spomenuo da si je rekla šta znači gerijatrija? Ja znam. Hajde nastavi. Ja znaš ti, Stefane? Ja znam odlično. Znam, drago mi je što se sklonila od Stefana Mihića, jer mi on ima osobe teško psihopate. Tako da osobine. Osobine, da. Tako da mislim da je Dino svakako bolji izbor od njega. Čekaj, Mićo. Ne znam šta bih dalje rekla. Poslaću misliš mi... da je mi bolji izbor Dino kako nego... Kako da ne? Pa hvala Bogu, devojka se spasila od otičnog. Juče si rekla za Dina da je ovakav... Danas sedi sa mnom, to pokazuješ kad... Ne, menja mišlja, ja sam i tada rekla Dinu da je dvoličan, da je perfidan, ali kasnije kada sam razmislila, shvatila sam da... Dobro, ne, počela izlaganje tako što je rekla da je promenila mišljenje. Da. I ti, Mimo, zamolila bih te da se ne mešaš, dobit ćeš svoju reč kada bude vreme za to. Poslaću u izolaciju Miju, zato što sam bliža sa Dinom i sa njim provodim više vremena. Hvala. Sanja je poslala Miju, sačuvala Dina, čuli ste, promenila je mišljenje o Dinu. A sad ćemo čuti Zolandera. Zolo, dobroveče. Ajde da ja malo sedem. Dobroveče, televiziji. Se razi dvoji momci. Zamolio bi samo mamu da... Zamolio bi mamu samo da kaže Banetu da pošalje moje dokumente ovdje u Šimanovci. Pošto su neophodne. Što se tiče nominacije večerašnje, ne znam, nekako... Od kad sam ušao ovdje, čuo sam svakakvih priča, iskreno... Ti si znao Dina od ranije? Nisam znao njega od ranije, ali sam čuo za njega iskreno, pošto je blizu nas tamo iz Bosne, čuo sam iskreno lijepe stvari za njega. Nisam jednu ružnu stvar čuo, čak naprotiv s nekim ljudima koje on poznaje, imao sam priliku da budem u kontaktu. Zaista sam stekao nekako utisak fino njemu, između ostalog iz tih priča sa tim ljudima. E sad ovdje kad sam došao, jedni pričaju da je čovjek homoseksualac, da je došao ovdje da se pere iskreno. Drugi pričaju da je Mija ovdje isto došla da se pere, da voli starije muškarce, da je zaljubljena u lepog Miću. Pa zašto, Zola, i da voli, zašto bi se pravo nečešto voli? Pa zato su nekako čudnavi nominacije, sve nekako nešto blago, a svašta nešto sam čuo o njima, idu baš neke loše stvari. Iskreno, čuo sam da se sinoć dogodio seksualni odnos između njih. To sam čuo dvije osobe. Ne. Eto, iskreno. Ako hoće dvije osobe, nek ustanu, nek potvrdi. Nije, ja pitao sam. Onda bi čuo ja nešto. A Đerić, nije, ja pitao. Ja nisam dođe s pravo, ostavio. Ja informator, znači. Ne znam, osnovu duljima. To se protilo bilo kroz kuću. Onda bi ja čuo nešto, još sam pitao. Šetao. Majke, pa dvije osobe sam čuo. Šta s duhova mi? Đerić, si ti čuo? Onda bi čuo nešto. Da, da, da. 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 Da, da
iskreno neke stvari ovdje nisu jasne, ne znam odakle ljudima onda da pričaju tako neke gluposti koje se uopšte nisu desile. Što se tiče lično mog odnosa sa njima, Mija je neko koje je prema meni ovdje pokazao zaista i poštovanje. Pokazala da je kulturna djevojka, fina, pametna, da je lijepo vaspitana. Ne vidim neke njene promašaje koji se ovdje pominju u odnosu sa mnom bar. Prema meni je zaista do sad ispala u više situacija korektna. Dala mi je čak i neke lijepe riječi i savjete i stvarno smo imali par kvalitetnih razgovora. Iako sam opet s druge strane čuo za nju da ima jako loš jezik, da je pogana, da je ovakva, da je onakva. Još uvijek ne mogu da pričam o tim stvarima. Zaista kažem, prema meni nemam nikakvu zamjerku što se tiče mog i tvog odnosa. Volio bi da ne stičemo te mišljenje na osnovu nekih drugih ljudi, nego jednostavno da naš odnos teče onako kako je do sad išao, pa da se ja nakon nekog vremena sam uvjerim 100% u neke stvari. Što se tiče Dina, isto tako imamo dobru komunikaciju. Okay smo, nismo nešto previše bliski kao što sam mislio da ćemo možda biti. Malo me iskreno razočaralo onu situaciju kad ako se sjećaš, kad si mi posudio 2000 dinara, kad sam vratio 1750, kad je ostalo 250 dinara da vratim još, kad sam ušao u kazino, kad nisam bio ni ušao, kad sam rekao, Zola, brate, aj kup mi i jedan viski i kvicmo, a viski je 300 dinara, kažem, brate, pa zar ne dođem još 250, ti kažeš, aj nema veze. Daj 300, znaš. Umjesto da sam oprostio tih 250. Aj što sam plaćao, možda neke kamate na polju, nisam znao da i ovdje trebaju se plaćati kamate, ali nema veze. Sve zaviski. A bilo na 250-50 uzeo čovjek 30%. Tako da, malo me u toj situaciji izbio, rekao, Bože, šta je ovo? Ali ne zamjerim mu ni to, nema veze. Tiše da čujemo ove priče o kamatarima. Iskreno. Da, čuo sam zanimljive isto priče što se tiče Mije. Moram da se navedem to što je spomenula, da je stavila tih 50.000 eura. To kad sam čuo, rekao, Bože, hvala, nisam najveća budala u ovom zadru, zmajte. I Miljana se nasmjera, bilo je drago, kao, veli, napokon nešto najgore ima nije igoriš, na mog dena. Ovo je moj dobar. Tako da, iskreno, moj najbolji. Iskreno, da, mogu sad bez zezanci da ju kažem tiše. Jedan savjet, mislim, koliko ja... Čujemo jedan kockarski savjet. Koliko sam kompetentan. To je nešto što nikom u životu nije dobro donijelo. Nešto što je mnoge ljude natjeralo na propast, na katastrofu, na vješanje. Nikad od tog nećeš ništa u životu napraviti. Što god više budeš ulazila u to, sve više i više ćeš da toneš. To je nešto što najmanje u životu treba i po mom mišljenju najgori porok. Ti si mlada, mislim što si, da je to na neki način i prednost, s obzirom da ti je možda na neki način lakše da se riješiš tih stvari. Moj ti je savjet da se okreneš skroz nekom drugom životu, kad izađeš odavde, da razmišljaš o sebi, o svojoj porodici, da nađeš kaj sebe neku normalnu osobu s kim ćeš da funkcionišeš. Ako je to trenutno u ovoj situaciji, Dino, ja nisam neko ko će reći da mu je taj odnos između vas. Naravno, svako sebi bira. Imate pravo, ne mora da znači da njih dvoje možda danas sutra neće odavde izaći ruku za ruku. Tako da neću ništa da pričam unaprijed. Za mene je trenutno malo nerealno isto, ali ja bi baš volio da možda vi pokažete svim ovim ljudima da možete biti jedno od normalnijih i skladnijih parova za razliku od, na primjer, nekih drugih. Tako da u ovoj situaciji, bez obzira što imam s tobom bolji odnos, Mija, ja ću tebe da pošaljem u izolaciji, ostavit ću mog zemljaka. Dina. To je to. Zola je sačuvao Dina, čuli ste, i njegovu nominaciju, a sad ćemo čuti... Teta Boso, pasoš, u ponedeljak imamo suđenje, pa je potreba. Dobro, da čujemo Denis. Kako si dokument, pasoš? Denis, dobroveče. Dokument. Ajde, čujemo te. Dobroveče, Tara. Dobroveče svim gledalcima, mojoj majki. Gdje si otišla tamo? Pa nisam stignula da si sredim frizuru, pa da me ne snimaju za leđa. Čekajte, ljudi. Evo, majka, ako si još budna, molim te, šalji mi moje haljine, moje štikle i sve to što sam već kazala i sad na meni malo manje bitno temo. Mija i Dino. Ajde sad čekajte malo. Pa da počnemo od Mije. Ne znam, na početku sam čula kao da je ona stigla iz Milana, model. Nije mi bilo ništa jasno, mislim, da, mislim, zgodna jesi, a nisi ono model material. Dobro, stari doktor bi rekli da je model. Da. Mislim, a kada sam čula da študiraš medicinu, bilo mi je sve jasno. Ja bih voljela da se malo više središ, tako ko si se danas, perfekto. Ako ti treba neka
lepu moć ovde sam, pa se ćemo šminkati. Da, imam dosta grlica, minđeše, ovo, ono. Tako da. Hvala, Denise. Ali inače, dobra devojka, vredna, uvek pomaže kad kuvam nešto u kuhinji. Kuvam. Salate kuvaš najbolje. Da. I sad sam naučila još pirinač, pa ona malo pomješa kada ja ne stignem. Ono je garant da... njen jutro zgoreo, jel da, Anđela? Više neće. Ono je njen garant jutro pirinač bio. A ne znam, nije. I? Nisam ništa jela sutra. Sutra, danas. Dobro, kod njih je sutra, danas. Zato su i napredovali. Zato su Evropskoj uniji. E, malo... Da. Ok, ajde tiše, ljudi. Malo sam se zbunila. Milano, ti nas zasmevaš, pa nas kažnjavaš. Da. Neka, pa to, navlačim. Navlači, Milan, sebi. Evo, to je oko Mije i sad Darević Piz. Darević Piz, moj. Evo, mi smo iskreno imali... Možda idemo ti na WC, pa si... Ja nikad nisam ovde stajao za nominacije. E, pa... tako. To da nisam te vidio. E. Evo. Ali lateks, stop. Da. Hala, to je lateks, vidiš, Jerma, ne ovo, to što si ti imala ovaj PVC. Evo. Ali stvarno, ovo ti je bila obična plastika, to je prava guma. Evo, da nastavim. E, čekajte. To je okotor. Molim lepo. A, evo, pis. Što se Dina tiče. Da, da, imali smo okršare neke. Čekajte! Još, samo sad, sad poslednji put, ovo je peti put. Iskreno... Čekajte, govorim tebi, već peti put, a ti nastavi sad. Miki, pa gledaj me, pa čuti gledaj, tako kome... Gledaj, da mogu našminkala se debilčina, inače, gledam u njega. Pa vidim da se našminka ovaj. Evo, ja možem da stojim ovde, lepa sam, šta fali. Yes, meni jesi. Evo. Pa svima je. Pa ne kažu, svi, meni je... Pro... Najlepšu glavu ima Deniz. Izvoli. Evo, da. Iskreno osjećala sam neki animozitet prema meni, uvek neko podbadanje u prolazu i na noć vještica smo imali malo veći okršaj. Ali onda došao si do mene, mislim da je bio sljedeće jutro, da se pomerimo. Ne, došli ste vas dvije po poklone kod mene. Ne, ti si kazao imam poklon za vas, dođite kod mene, imam poklon pomirenja. Dao si mi neke bombone, a sljedeći dan sam te pitala... Kako god ustane, Dino im dao bombone. Da. Samo devojkama. Dino Bombino. Dino Bombino. Bombonino. E, sljedeći dan sam pitala kako jeli bombone. Daj mi još malo poklon pomirenja. Okej. Uzela sam dva bombona i rekao je, to nije više poklon pomirenja, sad si mi već nešto dužna. Tako da ne znam. A, i kad je Marko rekao kao daj mi malo euro krema, to se inače isto i meni desilo. Tako da možda mu je to stalna praksa, ide do svakog, daj mi malo euro krema. A, nema veze. Dobro, šta sam ti dužna? Možda nominaciju, evo sad, pa kad se vratiš, počnemo od početka. Znači njega šalješ? Da. Hvala, Deniz. Deniz je poslala Dina, sačuvala Miju, a mi ćemo sada...